I posljedno ljudi, dobrodošli u novi klip na mom kanalu i danas ćemo da snimamo specijal za 450 suba. Ali prošlo je 400 bilo suba, ali nema veze ljudi. Znači igramo kao svetsko prvenstvo. Ma baš Una prestani! Znači ja sam ovo malo prigrao. Ma čuti bre, snimam! Ljudi, izvinite molim vas zbog moje sestre. Znači, možemo da počnemo prvu utakmicu koju mislim idemo sa Švajcarcima, da? Evo, vodimo 1-0. Znači, ovo vam je gol. Kada u ovom ovdje kvadratu pređe tu, to je gol. Evo, 2-1. Znači, kad je manje od 14 sekundi, ili nešto tako, ako pustim da prođe vreme i kao pobjedimo mi. 3-1 je za nas. Gdje Kolarov? Ovdje nema kornera, ljudi, tako da znate. Vidić. A ne, on više ne igra, dobro. Ajoj. To Kolarov. Ide Milinković Savić. Pogađa Statijevo. Evo ga, i da vidimo Brani Stojković. Stoji na golu, ovo je pustit ćemo. Povedali smo 5-2. Pobedili smo prvu utakmicu 5-2. Sada igramo protiv Brazila. Ne, šta sam ošao? Jahu, 3-1. Vodim. Koji vodi 1-0, ja sam 3-1. Nije. 4-2. Gotovo, Blazo, gotovo. Kakve golove dojmo primili. Samo je nešto da testiram. Možda vam? Ja neću. Ti hoćeš. Sačekat ćemo. Tako da, Brazil gubi. Brazil je izgubio 6-5. I mi smo prvi u grupi, drugi su ovi Švajcarci, treći je Brazil i četvrti Kostarika. A sad mi protiv Kostarike vodimo 1-0, 2-0, pa lagano. Evo, nije prošlo ni 7 sekundi mi vodimo 2-0. Ojoj. Dep. Već za malo dodesem lotu u svoj gol. Joj, kakva autogolčina, joj. Da sam... Čekaj. Ugo, 3-1. Ugo, Vieira. Kako sam smotano šutnuo i gol. O, lebac ti. Ok, to je kraj. Za 3 sekunda ćemo da šutnemo. To je to. Dali svoj gol u zadnjoj sekundi. I mi smo prvi u grupi, Brazil drugi. Kako jedan ispada? Ok, igramo sa Nemcima u 16. finalu. Last 16. Go, 1-0 vodimo. Znači ja sam ovo preinstalirao pa sam pobedio jedno svetsko prvenstvo sa Srbijom. Možete biti ovdje za koju god hoćete. Joj. Ne, šta radiš. 1-0 i dalje. Imamo još 30 sekundi. I 90 minuta, da vidimo. 17 sekundi do kraja. Joj.
igramo opet sa Japanom. To je čudno. Japanci su pobedili ove 4-2 Belgijanci. Ali mi zato vodimo 2-0. Nećeš ti Japanu danas. Vidiš, slomiš mi igrač. Ovdje nema povreda, nema prelaznog roka. Ajoj. Ajoj, Japanu, sad si mrtav protiv nas. Žao mi je Masaki i Suzuki. 6-0. Ovo nije realno. Ajoj. Nemoj. Smiri se, sve će biti. Ja ne mogu da verujem da smo primili gol. Ja ne mogu da verujem da smo mi primili gol. Protiv... A možda jedan kupiću. Pa zašto jedan gol? Evo da vidimo rezultati. Portugal je pobedio 3-2 Saudijsku Arabiju. Francuska 6-2 Nigeriju. Ja sam 8. I Portugal je pobedio Francusku 4-3. Ja sam pobedio 8-2. Odnosno mi. Kako zove... Igramo sad sa Portugalcima, nećemo dalje govorimo. Evo, počelo je. I to je 1-0, 2-0, 3-0. Jesmo mi toliko jaki sa Balkanom. Zanima me šta je sa Hrvatskom, pošto nisam gledao. I da li postoje timovi sa Kosova? Nemoj, molim te. Ovo bre, šta je ovo? Šut! Pogodiš mi prečku. Sad ti... Ja tako mešam to i Stojković. 20 sekundi. Joj, nemoj da spremi gol. Ne, polako. Idemo u finale. Dobre, idemo u finale. Ma daj bre, s tobom. Daš ne briga. Sve. Igramo u finale sa Švedskom. Pa ljudi. Hoćemo da Brazil ide u finale. Brazil ide slobodno u finale, a oni su već izgubili u 16. finala protiv Švedske 2-1. Pa treba si da pobediš 5-2 kao finale. I ove finale. I da vidimo 1-0, 2-0, 3-0. Ok, ovdje ćemo mi da pobedimo. Tako da ja mogu već bla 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 da pogodim. Da li je moguće? Vodimo 6 ljudi. Tako da ovdje nema šanse više za Švedsku. Švedsko gotova si. Evo. Ovdje imamo stative, prečke, ali ovdje nema prečke, ima samo sa stive. Stative, to je za nas. Joj, ja molim te. Da vidimo kako će da izgleda, hoće to da se ono game over. Ajmo bre. A pusti mi bre loptu. I to. Pobedili smo svetsko prvenstvo, ljudi. Na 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 na. Znači, ljudi, igrao sam se. Čekaj, šta sam... Gdje su? Ovdje. Samo
nešto ljudi da proverim, gdje su Srbi? Srbi, evo. Srbija, Hrvatska. Evo, da vidimo sada turname. Na 9 golova i to je igramo, evo 1-0 i gol. Kolarov postiže gol 1-0. Gol. A igra se do 9. Nemoj bre da me obaveštavaš, što ćeš ja da ti isključim sad to. Nemoj da si Modriću, ajde malo se zove. Ajoj, nemoj da me obaveštavaš. Ne, to neće da postane. Ali zato mi vodimo 3-5, baš zbri. Joj, dobro. Znači, ljudi, ovdje nema vremena, ovdje se igra do 9. Znači, danas ćemo da igramo protiv Hrvata. Ojoj. Vidjeli smo gol dok sam ja ispričao. Samo stoji na golu i neće se desiti. Onda kreneš napad kad ti bude dobro. Samo ti gađi mene, brate, nećeš ništa. Sad je slobodna lopta, šut, sve. Pojetaš i 5-5 i sad. Ne, dobro. Uj, kako je to ljudi da se igrali, za malo biti autogol. Ne, ali zabavno. Čuti više, bre. Joj, vode 6-5. Moramo ovo brzo da završimo. I mislim idemo malo... Evo ljudi, znači 7 mila, vratili smo se. Pošto ja ne mogu da snimam duže od 15 minuta, pa... Pobedili smo Hrvatsku 9-8. To, ljudi. Napišite ljudi u komentarima šta hoćete da igramo, znači finale. Pišite u komentarima koju utakmicu hoćete i pa.